Lijep pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novi video. Danas ljudi snijemo review ovoga Dajca. Znači to je Dajc Far TTV 7. serija. Izuzetno jako dobar traktor. Meni jedno od boljih odrađenih. Samo da upalimo ovako HUD, hajde. Znači testirat ćemo njega, znači ocijenit ću znači mod kakav je to. Znači to je što se tiče unutra. IC naravno ima, volan, vrata se otvaraju. Tu onda ovo je sad, to je prednja hidraulika, vidite tu napred ovo. Onda viljuške od prednje hidraulike, znači tu da se sve sklopi. Onda šta ja znam, onda ovo tu su vrata. Ovo ne znam, ovo je vjerojatno na zadnje hidraulike. Da, vidite da se tu podigla zadnja hidraulika. Onda to je valjda vratilo hidrauliku. A da je spusti, vidite. Uglavnom, evo, da vi čujete zvuk ovoga stroja. Ja ću sad znači ušutit. I da vi čujete zvuk. Ovako, da se sve lijepo čuje. Malo ću ga provoziti, tako to. Znači ima izvrstan zvuk, to je jedno znači, od njegovih vrlina. Zašto je meni taj traktor jako dobar. Sad ćemo znači promijeniti, znači kastomirati, znači evo ima puno toga. Stavit ćemo ajde ovako, vidimo šta je to. Sad iskreno ne znam šta je to, šta smo promijenili, ali izgleda isto. Ali ja mislim da su to ove table sa strane ovo kao Vark s njim što je opasnost tabla nešto. Street design. Sad se nešto ubagovalo. Sad šta je? To ne bi znao. Evo ga. Aha. To su ove lampe gore na traktoru. Sada ćemo ih upalit. Vidite, znači sija ko u Betlehemu. Rotirke rade. Evo pogledajte ovo. Isto se sve se vrti. Da idemo dalje, što imamo dalje. Customize. Znači imate od 224 konja. Znači ajmo reći 225. 245, 263 i to je to. Onda ima gume, znači standard sa utezima, trailerborgove, evo te ćemo staviti da vidimo kako su to, opa, ko da konja jaša. Znači normalne gume, malo šire su to. Onda imamo trailerborg, sad ne znam točno kako su to. I isto samo malo ove ripnjiče su malo možda pojačane. Onda imamo trailerborg HP. Evo opet ubago. Gume su zapravo iste. Michelin. A sad ne znam zašto se ovo svaki put, zašto se on svaki put tako ubago. Ali evo sad će se odbagati. Inače nije to, nego jedno kad ga spawna. Ove mi se gume jako sviđaju na njemu, pogledaj znači kako se to Michelinko,
mišelinove gume. Znači kako mu lijepo baš stoje. Evo ovako jedna slikica. Eto. Onda imamo dalje. Mišelin opet. Evo se sad stvarno ubago. Inače na mapi koju ja s njim igram se nije ni jedan put ubago, se ne znam zašto, tu se kao svjetla, znači Beacon Light Warrior, aha to je crni kao. A sad zašto on tako? Eto. Warrior kao crni dizajn, ovo tu smo na sve strane na blatoru anima, vidite ovo, to smo dodali. Evo još jedan pod zvuk. Znači, traktor je strašan. Ja, znači, kad palim rotirke, onda se njim unutra čuje. Ono, tik, tak, tik, tak. To su one grde neke bljaka. Ima znači problem sa prednjom osovinom, to smo znači primijetili, stavit ćemo ove dizajn normalan da bude. Mišelinove gume, znači ekstra, evo efekt nekakav sad nešto. Opala, bljuc. Neto. Eto, znači to je bilo to. Dice Vara, DTV 7 serija, ako neko hoće imati, imat ćete u opisu ovog videa link ovoga traktora, skinite slobodno, igrajte, znači traktor je strava, koliko je dobar, znači mjesan je puno vrsta, imate i tako tih stvarčica. Lijep pozdrav svima, nadam se da ste uživali u ovom videu, ako jeste, ostavite like i subscribe na moj kanal, podržite i